Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar. Svakog dana slušamo kako je neka osoba nestala, uglavnom su to žene i deca. Nažalost, isto toliko ima i nasilja, uglavnom nad ženama i decom. Od početka godine 41 ubistvo i počinjeno je uglavnom u porodičnom nasilju. O tome ću večeras razgovarati sa svojim gostom. Moj gost je Ibro Ibrahimović, član Biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Evo, ovo su jako osetljive teme. Hvala vam što ste pristali da razgovarate. Izuzetno mi je drago, inače što sam došao zaista u... Da, za televiziju Stara Pazova, prvi zaista. Put u emisiji Komentar. Baš mi je velika čast i pogotovo što razgovaram sa vama. Vi ste jedan od zaista novinara koji zna svoj posao i na pravi način postavlja i pitanje i odnosi se prema svom gostu. Hvala vam puno na ovim rečima. Evo, ja bih odmah da krenemo od teme trgovine ljudima u Srbiji. Kao što sam rekla, svakog dana mi gledamo što na društvenim mrežama, što u vestima, da je neko dete uglavnom nestalo ili mlada žena. Da li smo mi kao društvo zakazali kada je taj broj tako velik? Dakle, počet ću i povezat ću stvari s ovim što ste vi pitali. Pre svega, trgovina ljudima je globalni fenomen. I ono je prisutno u svim zemljama sveta, bez obzira na društveno uređenje ili ekonomski razvoj. Dakle, apsolutno u svakoj zemlji na svetu je prisutna trgovina ljudima. Ono što treba da kažem kada pričamo i kada kažemo šta je to trgovina ljudima, često ljudi ne znaju definiciju, to jeste kupovina i prodaje, to je držanje određenih osoba prinudno bez njihove volje, a u cilju eksploatacije. Kada pričamo o Srbiji, to je vrlo važno da znamo i posle ću malo pojasniti razliku u tim brojkama. Dakle, broj formalno identifikovanih žrtava trgovine ljudima u prošloj godini je bilo 62 žrtve, dakle, što je čak 35% više u odnosu na formalno identifikovane žrtve 2021. godine. Od početka godine do danas formalno identifikovane su 34 žrtve i kada pričamo o tim brojevima moramo da razumemo da postoje tamne brojke neotkrivenih slučajeva apsolutno kao i sve devijantne pojave u društvu. To znači sledeće, kada smo spomenuli da je prošle godine bilo više brojeva, više od otkrivenih slučajeva, to znači samo da smo bili efikasniji u otkrivanju slučajeva. Ne znači nužno da je bilo više trgovine ljudima, nego prosto smo bili efikasniji u tome i otkrili više slučajeva. Kada pričamo uopšte o načinu na koji se identifikuju žrtve, moram da napomenem da u Srbiji postoji izuzetno jedan dobar koncept kada je sistem identifikacije žrtava u pitanju i zaista to su prepoznali mnogi međunarodni skupovi i moram da priznam zaista je to primjer jedne dobre prakse. U Srbiji postoji centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima koji radi nezavisno od sudstva i policije i deo je sistema socijalne zaštite i to je jedna izuzetno dobra stvar jer žrtvi omogućava da dobije sva ona zagarantovana prava čak i u onim slučajima kada ne postoji dovoljno dokaza da se neko optuži ili osudi za krivično delo trgovine ljudima. Podsjetit ću da je to nešto što zaista možemo da se pohvalimo u odnosu na mnoge zemlje u EU gde formalno identifikaciju žrtava vrši isključivo pravosuđe. To nam zapravo omogućava da imamo veći broj identifikovanih žrtava i to je nešto zaista čime možemo da se pohvalimo kao sistem koji je postavljen, koji je bolji nego mnogim zemljama Evropske unije. Naravno, ja ću povezati ovo što ste pričali, malo bih rekao naravno o tome ko su žrtve i koja je prosečna starost žrtava. Posle, naravno, bi rekli nešto i na temu nasilja ženama, pogotovo ovo što se dešava u Srbiji od početka godine. Dakle, kao i svih prethodnih godina, najveći broj žrtava čine žene. Dakle, čak 79% žrtava su žene. I onda možemo i da kažemo da trgovina nasiljem ima komponente rodno zasnovanog nasilja. Uglavnom se radi o devojkama iz disfunkcionalnih porodicama, dakle devojkama koje su niskog obrazovnog profila. Apsolutno postoje i slučajevi u kojima su devojke iz bogatih porodica, što nam govori da ne postoji zaštićenje kad su trafikeri u pitanju.
takođe zabluda koja vlada i često i kod novinara i kod prijatelja i ljudi koje poznajem jeste da muškarci nisu meta trafikera. Naprotiv, svake godine se zabeleži određeni broj slučajeva, pre svega dečaka koji su predmet pre svega eksploatacije, prinudne posvajanje i radne eksploatacije. Ali i nasilja, tako? Svaka trgovina ljudima zaista jedan od sastavnih deo i ona je nuspojava i jeste nasilje. Kada su deca u pitanju, ona su izuzetno ekstremna. Dakle, povećan je broj seksualne eksploatacije kod dece. Kada su devojčice u pitanju, dakle, 13-14 slučajeva jesu devojčice prosek godine 14. E sad, kada govorimo o trgovini ljudima, gde vreba opasnost i kako se uopšte zaštititi od toga? Šta kada žrtva pristane, recimo, dobrovoljno negde da ode, a onda postane nesvesno žrtva nasilja? A imamo i to što ste vi rekli, kada nekoga držite protiv svoje volje. Dakle, to je ono prosto jedna zamka za svakog od nas, jer svi polazimo od jedne pretpostavke da se to nama ne može desiti. To je jedan ceo lanac u kome postoji neko ko je u vašoj neposrednoj blizini, dakle vaš prijatelj, vaš rođak, koji radi na tome da pronađe vaše slabosti. Obično se traže žrtve koje imaju problem u porodici gde je nasilje dominantno i gde postoji potencijalna želja žrtve da pobegne iz te kuće. To su te ranjive, jel? Naravno, osobe koje su oni su izuzetno pametni, manipulativni, dakle, zaista često se žrtve i zaljube u njega i prosto kada pređu granicu sve se menja. Nasilje je dominantna priča u celom tom lancu, dakle, trafikeri su izuzetno surovi, razvili su izuzetno mehanizme kontrole žrtve, dakle, oni vas puste kada vas prebacaju u inostranstvo, oni vas puste da se slobodno krećete. Ali strahovi koje vi učite vam ne daju prosto da odete od njih. Dakle, oni vas ucenjuju, pokazuju vam slike vaše porodice, roditelja, ako imate decu, i dakle, prete da će ih ubiti i drže vas u konstantnom strahu. I to je nešto sa čim se nije lako izboriti. Ono što mi možemo kao društvo, a mislim da je važno, obzirom da se susrećem sa žrtvama direktno, jeste da mi kao društvo malo radimo na tome da njihov povratak ili pokušaj ponovne inkluzije u društvu učinimo lakšim, prihvatljivijim, jer nekako smo skloni da ih optužimo, da ih osuđujemo, često brkamo prostituciju i trgovinu ljudima, dakle prinudnu prostituciju, i prosto tim ženama ili tim devojkama otežavamo povratak i uključivanje ponovo u društvo. Dakle, i vrlo je važno, naravno, da se nađu na tržištu rada. Dakle, da imaju prvenstvo u odnosu na druge kako bi mogli da postanu ekonomski nezavisni, jer to je nešto što čini žrtvu mogućim da se ponovo vrati trafikeru. A šta bismo mogli da uradimo da sprečimo uzroke nastanka ovakve stvari kao društvo? Ovo je sada lečenje posljedice, ali lečenje uzroka? Znači, trafiking postoji od kad je veka i sveta i to je jedan biznis koji ne možemo da sprečimo. Daću vam jedan podatak da biste razumeli koliki je to biznis i koliki se novac okreće i koliko je onda ljudi u svom tom lancu povezano. Dakle, trafikeri na godišnjem nivou prihoduju negde oko 150 milijardi dolara. Možete zamisliti koliko je to biznis. I koliko je u celom tom sistemu ljudi od policije, sudstva, granice uključeno u taj posao. Dakle, to je nešto što nije lako dokazati. Trgovini ljudima često se žrtve povlače i kad prijave trgovinu, onda se povlačuju strahova raznih i tako dalje. Najvažnije je da prihvatimo, najvažnije je da žrtvu koja je se vratila i pobegla iz kandže trafikera prihvatimo i pomognemo da se adaptira u društvu i da ne osuđujemo i da ne tražimo u tome njenu krivicu. Često, ono što je možda i nešto kod nas običajno pravo, da je žena kriva za sve što je se dešava, tako da moramo razumeti jedne i druge, to je mnogo važno. Da li možemo da iskorijenimo? Ne možemo. Možemo ga suzbiti u nekoj granici, ali moramo se boriti da toj ženi omogućimo da se što pre uklopi ponovo u društvo i da i pokažemo ostalim žrtvama da imaju gde da se vrate. Jesam, moram da vas pitam, šta je sa ovim nerešenim slučajima? Evo, recimo, imamo slučaj, stalno se to provlači u medijima, ove devojke Biljane Đorić koje 7 godina nema i uporno porodica postavlja fotografije. Kako je moguće da neko samo nestane tako sa lica zemlje 7 godina? Da. Da se ne vodi, dakle,
Niko živ, niko mrtav, prosto gde je? Da, postoje naravno slučajevi, to je nešto čime se policija bavi, dakle, postoje razlozi da nekad neko i nestane, a da je živ, da svojom voljom ode. Dakle, to su sudbine koja svaka ima neku svoju priču i završetak je onog momenta kad se pronađe telo, identifikuje telo, ako jeste žrtva, a ako nije, mi ne znamo zaista razloge, može se desiti da je otišla svoje voljno i da ne želi da se nađe. I to je nešto u što ne možemo da ulazimo. Često porodica traži žrtve u manastirima, recimo, i da li je tačna informacija da manastiri nemaju prosto ovlašćenja da daju informacije ili da oni prosto to ne rade? Pa naravno. Da ne možete da saznate da li su tamo? Pa mislim, to je negde i logično. To su punoletne osobe, to su osobe koje ako žele da odu i ne žele da im se otkrije identitet, ja mislim da je potpuno prirodno da i manastir to ne otkriva. Ima čestih slučaja koje ja znam da su određene žene pronašle svoje utočište u manastirima i to treba poštovati zaista. One slučaje u kojima to nije slučaj, treba istražiti do kraja i nikad ne treba zatvarati slučaj. I sada, kome se prvo obratiti? Da li vašem birovu? Policija. Ili policiji prvo? Dakle, policija je uvek mesto u kom treba prijaviti ne samo žrtvu trafikinga ili potencijalnog trafikera, nego prosto mi moramo da prijavljamo i nasilja koje je, dakle, u ovoj godini zaista eksplodiralo. Kada pričamo o nama kao nekom koji je učesnik u celoj toj priči, znate, kad ste pasivan i kada gledate i posmatrate sa strane, a ne reagujete, vi ste praktično deo tog lanca. Da li je to nasilje u pitanju, da li je to trgovina ili neko drugo krivično delo, prosto nečinjenje vas ne čini i ne oslabađa neke krivice. Dakle, prosto smo negde kao društvo, čini mi se, u tom smislu zakazali. Mislim da ne reagujemo u momentu kada vidimo određeno nasilje, to je negde dominantno kada su žene u pitanju. Prosto mislim da treba kao društvo da napredujemo u tom smislu, da je policija pravo mesto gde treba da prijavimo to, da policija takođe mora da radi na podizanju svesti svojih zaposlenih, jer i tamo postoje neki muškarci koji su takođe rasli u određenim sredinama, neko je rastao u ruralnim sredinama, gde je normalno tući ženu i dalje, tako da je žena misli da je to normalno, raste u takvom ambijentu dete i dete postaje takođe nasilnik u nekom vremenu. Suštinski je važno da svi zajedno napredujemo, da otvorimo oči i da se ne pravimo ludi kada čujemo nasilje u zgradi, u ulazu, da se ne pravimo naivni kada se to desi. Onda smo i mi saučesnici, je li tako, ukoliko prikrivamo nasilje? Apsolutno, kao što sam rekao, dakle, mi smo i pasivno učestvovanje u tome, gledanje i sa strane jeste jedna vrsta krivice. Ali ljudi se često plaše da prijave, da se njima ne dogodi nešto slično, ali to može i anonimno tako da se prijavi, to uopšte ne mora ime da se ostavi. Apsolutno, možete anonimno prijaviti, ali strah je nešto protiv čega moramo svi da se borimo. Dakle, kada postoji mesto gde možete prijaviti, kada postoji zaista pravi odgovor i policajca koji reaguje na pravi način, kada pričamo o nasilju, ima zaista različitih ljudi i različitih slučajeva gde postoji žena koja je suprug slomi butnu kost u porodičnom nasilju, gde policajac u tom momentu ne izrekne meru zabrane prilaska, tek kasnije kada tužilac reaguje, to se desi. Dakle, vrlo je važno da policajac proceni rizik dobro, da ne polazi od sebe kao muškarca, da identifikuje ženu, da vidi u njoj žrtvu, pa čak i kada nije baš tako kako je žena rekla, možda je bolje pogrešiti u smislu da zaštite ženu u tom momentu pa da posle vidite da li je zaista bilo nasilje. Ali i kada se izrekne mera zabrane prilaska, ipak se dogodi ubistvo. Imali smo ovaj slučaj u Novom Sadu. Pa ne samo taj, imali ste u Pirotu. Govorim o ovim nekim najsvežijim primerima, prosim, vi imate više informacija svakako, ali kako se onda zaštititi od toga? Znači, ipak treba kaznena politika da bude drugačija. Naravno, slažem se potpuno sa vama. Dakle, izuzetno je čest slučaj da lica kojima je izreknuta zabrana ili kojima je bila izrečena zabrana učine femicid. I to je nešto što je zaista onako postalo pravilo i princip. Ja sam negde u jednoj emisiji spomenuo da bi možda ta kontrola prilaska ženi mogla da bude vrlo slična na nogicama.
Sa tom razlikom što bi finansijski trošak i logistike koju država ima i koju pruža u smislu troškova koje ima zbog povećanog obima zaposlenja bio na tom licu koje bi bilo predmet kontrole. Dakle, vrlo je važno da nađemo način i sistem da kontrolišemo nasilnika kada mu je izrečena mera i da prosto na svaki vapaj žene reagujemo. Moram da kažem, kad smo već ušli u ovu temu koja je apsolutno povezana i korespondira sa trgovinom ljudima, jeste da je od početka godine do danas ubijeno 22 žene. Dakle, to je jedan zaista veliki broj, ali moram takođe da kažem da to nije specifikum samo za Srbiju. Dakle, procena je da će u Evropi u toku ove godine svaka druga žena pretrpeti određeni vid nasilja. Pa evo, ja sam i pronašla podatak da je 300 žena u poslednjih 10 godina nastradalo u Srbiji kao žrtva nasilja. I da li se može sad govoriti o tome da to poprimilo neke oblike epidemije? Pa dobro, ne epidemije, nasilja svake godine ima između 20 i 30, dobro ste rekli, 20 i 30 žena. To jeste, znate, mi smo živjeli u zemlji koja je imala nekoliko ratova, sankcije, dakle svašta smo nešto preživjeli. Sad kad pogledate godine nasilnika, vi vidite da su to praktično bila deca u tom vremenu. Dakle, postoji nešto što je u ovom momentu izazvalo frustraciju. Prosto moramo da vodimo računa. Ono što mene interesuje, treba da interesuje i vas i svako od nas, jeste naša reakcija na vapaj žene i na to da mi prepoznamo kada neko od žena trpi nasilje. Žene često i kad prijave nasilje, dešava se da posle nekoliko dana dođe i povuku tužbu. Jedan od razloga jeste egzistencija, dakle, prosto imaju strah od egzistencije i to je takođe jedna od tema u smislu da se njima takođe pomogne tako što imaju prvenstvo na tržištu rada i učiniti ih nezavisnim. A drugi su strahovi, naravno, takođe, koji su realni, ali zaista moramo kao društvo pokažemo da sa tim možemo da se izborimo. I da se ne vraćaju nasilniku. Recimo, mnogi žene koje su u sigurnim kućama, bile su se kasnije vratile nasilniku upravo zbog te ekonomske zavisnosti od njega. Neverovatno, ja sam upravo doneo, evo, kao da sam znao šta ćete pitati, ja sam doneo odgovore koji su se izdvojili zašto žena ne napušta nasilnika partnera. Evo, bit će zanimljivo da vam pročitam da biste razumeli onda i sve ovo što ste me pitali. Dakle, prvo je zato što je niko ne podržava. Drugo je zato što je niko ne veruje. Zato što drugi traže krivicu u njoj. Zato što zakonske procedure predugo traju. Zato što imaju strah od nasilnika. Zato što nema dovoljno prihoda. Zato što nemam gde da odem. Zato što imam decu. Zato što se bojim da će mi on uzeti decu. Zato što se stidim onog što će ljudi misliti. Zato što sam emotivno vezana za njega. Zato što brinem o nasilniku partneru. I zato što verujem da će biti bolje. Evo, ja sam izdvojio neke odgovore. To je jedna vrsta emocionalnog zatvora, ja bih rekla. Vidite, vi ste se bavili ovom temu, očigledno. Dakle, ljudi misle da tu ne postoji emotivna veza. Duboko emotivne veze između muškarca i između nasilnika i žrtve. I prosto moramo ih uvek ohrabriti da i kad vide, misle da nemaju izlaza, da prosto izađu iz te veze, pogotovo ako imaju decu, da ih zaštite. A sa druge strane, da im kao društvo pomognemo da postanu ekonomski nezavisni i da prosto nađu svoje mesto u društvu. Jedan odgovor je da ih ne osuđujemo kao društvo. Vratimo se i na onu priču o žrtvama trgovine ljudima. Vrlo je slično okruženje ih optužuje i od njih prave krivca, dakle neko koji je uzrok celoj priči. Jedno od pitanja ženama, žrtvama nasilja je kako ste bili obučeni u momentu kada se nasilje desilo. Da, i tu se sva krivica u stvari svaljuje na žene, to je ono o čemu smo i malo pripričali. Bio je ovaj slučaj brutalnog ubistva transrodne osobe, moram i to da vas pitam, i onda su mnoge nevladine organizacije onako lešinarski se obrušile na državu Srbiju koja napada, je li tako, osobe koje su LGBT i transrodne i priča je potpuno pomerila fokus. Dakle, ne priča se više o stradanju jedne osobe, nego o potpuno desetim stvarima. Kada ćemo u tom smislu da se osvestimo?
Tragedija ovakvih naših društva jeste što svaku situaciju zloupotrebljavamo i od nje pravimo neki događaj i pokušamo da iz nje izvučemo neku korist, pa evo, ta LGBT udruženja pokušavaju da na ovom slučaju izvuku neku svoju priču koju će imati u budućnosti i na čemu će raditi. Prosto je ovo bilo veza između, imaju dva partnera, ovo je partnerska priča, dakle, ovo je priča prosto patološka i tako treba gledati. Treba pustiti policije, to završi, uradi uviđaj. Ne treba od toga praviti zaista slučaj, apsolutno treba gledati na to kao partnerski odnos dvoje. Ona je trpela nasilje već dugo u toj priči. Ja sam gledao i neke snimke na TikToku, mislim, prosto, znate, se zabrinete kada to gledate, a kamoli da živite sa tim čovjekom. Prosto tu su neki poremećaji, čini mi se, obostrani, jer živjeti s takvim čovjekom u svakom trenutku zaista nešto morate zapitati se šta je sa vama. Dakle, ako prosto trpite nasilje svakodnevno, nešto nije u redu ni s vama. Apsolutno. I samo ću još ovo da spitam u vezi sa tom temom. Ja imam podatak, ne znam da li je tačno, da u Srbiji godišnje nestane 1300 dece. Jeste. Sad bih da porazgovaramo malo i na temu Amber Alert, koji je ovako, dosta je bilo tu raznih priča i teorije u javnosti. Mnogi su osudili, rekavši da iza toga stoje Sjedinjene Američke Države i zapravo organizacija koja se bavi pedofilijom i da se ogroman novac tu u stvari prolazi kroz ruke ljudi koji su pokrenuli uopšte čitav taj sistem. E, sada koliko je to nama u ovom trenutku, ako je to tačno potrebno i da li su uopšte te priče tačne? Znate šta, Bata Gašić je potpisao 2. februara. Dakle, možete zamisliti kakve su provere prethodno vršene da bi uopšte došli do toga da se potpiše i da se pokrene priča vezana za Amber Alert, čija inicijativa, inače, koliko se meni čini, počinje od 2016. Od 2015. koliko ja znam, su zahtevi bili da se to uvede u Srbiji. Da, 15. tako je. Ali suštinski, možete zamisliti kolike su bezbedonosne provere prošli od taj sistem. To nije sistem koji je povezan na način na koji ja to slušam, evo, kroz pitanje koje ste postavili. Da, prosto da raščistimo to, da li je to tačno ili ne. Prvo, to ne generiše, apsolutno netačno. Dakle, to je jedan sistem koji se aktivira nekoliko puta godišnje. To je nešto što apsolutno ne ulazi u bilo kakve druge sisteme u smislu prikupljanja podataka. Naprotiv, oni daju podatke, dakle, kada se desi određeni nestanak, i tu postoje kriterijumi na kojima se sad radi. Mislim da radna grupa upravo sada možda su i završavaju, mislim da je novembar mesec kada se počinje sa Amber Alertom, to će se aktivirati nekoliko puta godišnje, 2-3 puta, prosto to nije nešto što ulazi u naše podatke, generiše ih i ne znam daje ih nekom, naprotiv. Dakle, to je sistem u kome kada prijavite otmicu deteta ili nestanak deteta, on se aktivira tako što policija na osnovu kriterijuma koji će biti postavljeni, aktiviraju celu tu priču i kroz SMS poruke, kroz televizijski program, naravno. Oni daju podatke o detetu koje je nestalo, dakle, opis lični, kako se zove i tako dalje. I to su jedini podaci koji se daju, sve ostale zaista besmisleno, i pokušaj da se napravi paralelni sistem. Koliko čujem, postoji još jedan sistem koji želi da se sprovede, ne mogu da se setim kako se zove zaista, ali vidim da oko toga ima, da je oko toga negde nedoumica. Apsolutno sa Amber Alertom nema nikakve veze, dakle, apsolutno mislim da je to potrebno Srbiji, pogotovo u društvima kakvim jesmo. Evo, pričali smo o nasilju, pričali smo o trgovini ljudima, dakle, to je nešto što će nas u budućnosti apsolutno pratiti i apsolutno Amber Alert je potreban društvu, iako želim i nadam se da se nikada neće aktivirati. I da li je tačno da Beograd, Niš i Novi Sad imaju najviše zabeleženih slučajeva trgovine ljudima? Tako je, veliki gradovi su prosto meka za trafikere, dakle, tu imate mnogo ranjivih osoba, dakle, koje prosto su kao na dlanu za njih, dakle, oni prosto ih vrebaju. I vi kad vidite ženu, nešto smo zaboravili da kažemo, a mislim da je bilo važno, a vezano je za decu. Pričamo o digitalnom trafikingu. Pitali ste me kad smo pričali o prepoznavanju, dakle, kolika je opasnost
Četvrtina trafike i trgovine ljudima se obavlja preko društvenih mreža. Sad možete zamisliti, evo sedimo vi i ja i sedi dete pored nas i ono je na internetu i mi apsolutno ne znamo šta ono radi i s kim komunicira, što je vrlo važno da negde obratimo pažnju na dete. Dakle, promjena ponašanja kod deteta nužno zahteva i naše antene, dakle, da podignemo i da obratimo pažnju na njega i da malo prekontrolišemo sa kim komunicira i tako dalje, dakle, sa kim kontaktira. To je mnogo važno. Dakle, mi se često iznenadimo pa kažemo pa kako, pa nisam to video. Promene se dešavaju i na deci i na nama i mi to treba gledamo, na komšijama, prijateljima. Dakle, vi imate prijateljicu koja je uplašena, ne znam, pa trebalo bi da je pitate šta se dešava jer negde bi trebalo da učestvujemo u tome i da pomažemo. Nekad je tako bilo, ako sećate, u moje vreme, ja sam stariji od vas, ali komšije su vodili računa i o deci i prosto su... Uopšte, institucija komšije je bila jako bitna, ali danas je ta otuđenost. Komšija, drug, drugarica, to su bili važni termini, da. Ali uglavnom smo vodili računa jedni od drugima i svaku promenu smo detektovali i prosto smo pokušali ili da pomognemo ili da prenesemo roditeljima da oni obrate pažnje. Danas baš i ne možete. Često se vidi, recimo, naslov bio je dobar komšija, niko nije ništa primetio, ništa nije ukazivalo na tragediju i stalno takvi naslovi. I zaista taj komšija jeste bio kulturan. Kad ga mi sretnemo, mi ne znamo što se dešava iz zatvornih vrata. Osim ako nečemu. Vi što kaže naš drugar zajednički, gađate pravu temu. Dakle, nasilnici su jedni izuzetno inteligentni ljudi, manipulativni. I oni prvo što urade jeste da žrtvu potpuno izoluju od društva. Dakle, oni učine to da ona polako prekine kontakt sa društvom, bude izolovana, a on je takav da vi nikada ne bi rekli da bi on podigao ruku na ženu, a kamoli bio zaista nasilnik. Dakle, oni su inteligentni, manipulativni, oni društvu šalju sliku jednog čoveka za koga bi stvarno rekli da taj čovjek ne bi mrava zgazio. A upravo se dešava obrnuto. Dakle, i žrtva i jedan od razloga jeste zašto se stidi da li će verovati društvo zbog slike koju je nasilnik poslao. A to je, verujte mi, izuzetno čest slučaj. Dakle, da mi ne verujemo žrtvi i verujemo nasilniku zato što je takvu sliku napravio. Obrnuta percepcija. Hvala puno na ovom prvom delu razgovora. Ja ću sada za kraj da vas pitam svakako i o situaciji na severu Kosova. Vi ste u jednom intervju i nazvali, rekli ste u stvari, da Kurti pokušava da bude Zelenski. On prosto u ovom trenutku glumi žrtvu, ne ispunjava ni jedan dogovor. Situacija je sve napetija na severu. Isto tako ste i rekli da Srbija ne bi trebalo da provocira bilo kakav sukob, jer bi to bio sukob sa NATO-om, ali opet te vežbe koje NATO sprovodi vojne na severu Kosova jesu nešto što je uznemirilo ovako dosta građana, pa kome oni to šalju poruku i kako vi vidite rasplet ove situacije? Da, kao što ste i sami rekli, dakle, Kosovo je naš veliki, pre svega emotivni, onda državni i svaki drugi problem. I narod mora da razume državnu politiku, odnosno da je podrži čak i kad je ne razume. Dakle, često susrećem sa pitanjima, mi smo strpljivi dokle, koliko ćemo čekati, često ne razumevajući posledice svega toga. Dakle, vrlo slično, pričali smo i na tu temu, vrlo se slično dešavalo u nekoj bližoj istoriji, dakle, 1941. Smo bili okruženi zemljama Trećeg Rajha. Osim Grčke, koje je posle toga taj koridor je prekinut. Mi smo 25. marta knez Pavle je potpisao sporazum. Iako je bio veliki anglofil, on se pre nego što je potpisao obratio i Englezima i Amerikancima sa pitanjem da li će mu pomoći ukoliko odbije taj sporazum. Odgovor je bio ne. Dakle, on je potpisao taj sporazum, podsjetit ću vas, u prisustvu našeg Nobelovca Ive Andrića. Ali 27. marta, pošto narod to nije razumeo, on je srušen sa parolom bolje rat nego pakt, bolje grob nego rob. Mi smo dobili 41. 42. 43. i grob i rat. Dakle, vrlo je slična situacija danas. Vratit ćemo se još jednom u to vreme. Da smo 43. ušli, na primjer, u državni udar, a ne 41.
kada je Nemačka izgubila kod Kurska i kada je već bilo izvesno ko će biti pobednik rata, pa zar nije pragmatičnije bilo da smo 43. ušli i sačuvali mnogo žrtava. Dakle, tako i danas, vi ste u okruženju zemalja NATO pakta. Dakle, zemalja Evropske unije. NATO pakt vam je na Kosovu, iako Kosovo okupirano, ali NATO pakt, baza NATO pakta je na Kosovu i Metohiji. Ko će nama pomoći? Koliko smo mi veliki, jaki i ko će nama pomoći? Pa evo, jer Lavrov pokušao da dođe, pa je li došao? Dakle, moramo biti mudri. I kada pričamo o mudrosti, o strpljenju, verujte mi, ne postoji emisija u kojoj to ne ponavljam iz razloga bi narod razumeo koliko je složena situacija u svetu i koliko su geopolitički potresi. Pravi se nova gvozdena zavesa, mi smo u zaleđu gvozdene zavese. Dakle, na istoku, u istočnoj Evropi je jedan vrlo opasan rat, vrlo težak rat. Pa znate šta, nemojte da nas neko suzbije na sličan način na koji to rade sad. Dakle, moramo da budemo mudri. Zelenski i Kurti, dakle, Kurti je želja da bude Zelenski i da okupira Severno Kosovo, Sever Kosovo. To je apsolutno ono što on i pokazuje i ne krije u celoj toj priči. Na nama je da li ćemo odgovoriti, a ako odgovorimo, narod mora da zna. Mi ne znamo da li će NATO da se umeša i kakve će biti posljedice toga. Prosto da treba da spitam, Srbija će ostati neutralna, dakle ne želi rat i to je jasan stav. Okay. Ali ukoliko zaista dođe do nekakve eskalacije, spremna je da odgovori i to znamo. Apsolutno smo spremni, to smo pokazali mnogo puta zaista, ali vraćamo se na diplomatiju. Diplomatija je složen proces. I kada više ni to ne bude moglo. I kada to ne bude moglo, mi ćemo nastaviti da razgovaramo. To je vrlo važno. I to je diplomatski odgovor. Vrlo je važno, ali verujte mi, vrlo je važno. Rat ne sme da bude opcija nikome. Ako hoćete da pogledate i analizirate uopšte od 2012. pa na vama, pogledajte kako smo položaj bili 2012. Pogledajte danas. Ipak smo danas partneri u razgovoru. Makoliko se nama čini da i dalje prema nama nepravda, ali znate šta, ne možemo biti ne samo kritični, mi smo prespavali 90-ih pad Berlinskog zida. Dakle, moramo neke stvari da znamo i prosto da razumemo i sad se ponovo dele političke karte i mi prosto mislim da ovo rukovodstvo zaista izuzetno poznaje geopolitiku i da ovog puta nećemo napraviti grešku i da naša deca, što je vrlo važno, nemaju više ovakve probleme, da žive drugim životom, da se ne bave ovim problemom. Da ne zaboravimo, Kosovo jeste vidljiv problem. To je jedan problem Srbije. A drugi je Republika Srpska. Dakle, Republika Srpska je zaista veliki problem i ne da ne možemo, taj problem može da se spoji i začas zapali i proširi na ostale teritorije. I da ne pričamo o trećem problemu, pričamo o destabilizaciji Srbije kroz proteste. I na sve to kad dodate poplave, pa znate šta, neprijatelji u ovom smislu, u ovom slučaju Kurti, pa naravno će to iskoristiti. Pitanje za nas je da li Kurti to radi samo inicijativno ili iza toga stoje globalne državne sile. A pričajući o Kurtiju, da li je on nečiji pion Zapada? Pa znate šta, Turska je isporučila Barjaktare, tako? Turska i Tursko NATO naoružanje naoružava kosovske oružane snage. A Erdogan je, s druge strane, naš strateški partner. I sad, kako objasniti narodu sve ovo? Kao što je Turska bila strateški partner Rusiji, je li tako? Pa evo, ona naoružava snažno Ukrajinu, a s druge strane pustili su, evo, i komandante Azova, iako je bio dogovor da se ne puštaju. Dakle, menjaju se stvari, evo, Švedska će ući u NATO pakt. Pa evo, pričamo, povezujemo, mislim, malo ulazimo u interaktivni razgovor, možda je tako i bolje. Trebalo, da, ali pogledajte sad situaciju. Rusija je ušla u rat sa Ukrajinom da bi je denacifikovala, tako? Dobila je nacifikaciju na kup. Ušla je u rat da bi je demilitarizovala, dobila je militarizaciju na kup. Dobila je Finsku u NATO, 1300 km granice, evo i Švedska ulazi u NATO. Mi stalno ovdje pričamo doći Rusi na Dunav. Pa u Delta Dunavu su Amerikanci. 101. vazdušno desantno. Ali priča si doći će Albanci do Niša. To je ono što, to je ono što nas sve treba. Češće priča. Ja sam ovo sve pričao iz razloga što negde naši ljudi više vole da se bave
geopolitikom, od onog što se dešava kod nas u prostoru. I mislim da, znate, demografija jeste nešto čime se brani i granica i država. Dakle, mi se često poređujemo sa Jevrejima i kažemo ono što je za Jevreje Jerusalim, to je za Srbiju Kosovo. Ali, znate, bojim se da to kod nas ostaje samo na retorici. Dakle, Jevreji kad prodaju zemlju u Americi, dakle, oni kad se vraćaju, oni naseljuju pustinska naselja oko Jerusalima. I oni smatraju to za svoju misiju. I spremni su da žrtvuju i sebe i svoju porodicu za tu misiju. Da li smo mi spremni za to? Da li smo spremni da žrtvujemo svoje porodice? To je vrlo važno kao odgovor. Mi to ne znamo, vidjet ćemo u vremenima koje dolaze. Ja sam samo htjela da čujem šta vi mislite o demografiji, kako bi to ali evo, moglo da se završi. Samo da završimo demografiju. Dakle, vrlo je važno da kontinuirano naseljavamo područje, a ne da se raseljavaju. U kontekstu vašeg pitanja je i odgovor. Dakle, ne smemo da dozvolimo da neko naseljava naše prostore. Naprotiv, mi trebamo pravimo ambijente da mi je naseljamo. To je suština. To je od uvek trebalo da bude tako, ne decenijama da postoje problemi. Ali demografija je na kraju krajeva pitanje, pre svih pitanja. Iako je poslednje ovde u ovoj priči, ono jeste na prvom mestu svega. Bez toga nema politike. Slažem se. Zato moram da vas pitam za jedan narod o kom se malo zna u Srbiji i malo se priča. Mada mi je potrebno da mislim jedna emisija cela da pričamo o tome i to ćemo u nekoj narednih. Goranci. Dakle, evo da kažemo par reči o njima, ako su nepravedno zaposleni. To je narod zapravo koji podržava Srbe u svim teškim situacijama istorijskim koje su Srbi prolazili, a i sad. I često su i bili meta albanskih terorista. Jeste. To je ono što, pretpostavljam, malo ljudi zna. Jeste. Goranci i Gora su praktično posljednji bastion srpstva na Kosovu i Metohiji. Dakle, tamo se i dalje u školama uči po srpskim zakonima, na ćiriličnom jeziku. Dakle, apsolutno je narod koji je zaista uz Srbiju od uvek. Rekao bih i malo, neko i ne zna šta je Gora, šta su Goranci, dakle moram da kažem. Tako je da je Gora zaista jedan izuzetan predeo naš Ari, nadomak Prizrena, da je okružen na jugoistoku Severne Makedonije, na zapadu sa Albanijom, dakle nalazi se u prostoru tromeđe Severne Makedonije, Albanije i Kosova i Metohije. Dakle, znate onda u kom kontekstu pričamo o težini, načinu življenja i kolike su žrtve podnose, dakle, na šta su sve, šta im se dešava i koliko su spremni da čuvaju. Jedan podatak da ni jedan kvadrat zemlje nije prodat. Dakle, to je vrlo važan podatak. Goranci su ponosan autohton narod sa teritorije Kosova i Metohije, ali nikada nije zaboravio i izgubio svoju svest o slovenskom narodu. I to bez obzira na to što su zbog raznih istorijskih okolnosti islamizovani. Dakle, i Srbija u tom smislu, dakle, mora da im pomogne da sačuvaju sebe, da sačuvaju ono što oni jesu i da probaju da se odupru, dakle, svim pritiscima i falsifikatima koje je prisutno u policiji na Kosovu i Metohiji. Ono što je važno i što mislim da treba znati, Srbija je pokazala zaista veliki senzibilitet prema problemu koji imaju Goranci. Goranci su etnička zajednica, dakle nisu nacionalna manjina, ali su prošle godine, kada su bili izbori za nacionalne savete, Goranci dobili prvi nacionalni savet Goranaca i ja mislim da je to jedna izuzetna odluka države Srbije i mislim da će kroz nacionalne savete uspeti da sačuvaju svoju kulturu, svoj jezik, svoj običaj, svoju tradiciju. Jedan podatak. Kažu da se jezikom koji pričaju Goranci danas, pričalo na dvoru cara Dušana. Pa nekad su pričali tako staroslovenski. Tako je. I kažu da smo mi jedina živa uspomena sa tadašnjom državom. Eto, treba da nas čuvate. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Staro Pazovo. Ja se nadam da ćemo se vidjeti u nekoj narednih emisija ponovo, pa da pričamo malo više na sve ove teme, jer nije dovoljno 40 minuta. Hvala vama, vi ste bili zaista divan domaćin. Prosto je vreme proletelo zaista i nadam se da ćemo se opet vidjeti. Naravno, hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, prijatno večer.